Obrazovno-vaspitni proces za učenike nižih razreda osnovne škole i tokom naredne nedelje odvijaće se u školi. Odlučeno je da ipak mlađi osnovci pohađaju nastavu redovno. U pojedinačnim slučajevima, na osnovu odluke lokalnih kriznih štabova i u saglasnost Ministarstva prosvete preko školskih uprava, može se doneti drugačija odluka, saopštilo je Ministarstvo prosvete. To praktično znači da sve škole na jednom području mogu komplet da pređu na nastavu na daljinu ako se pogorša epidemiološka situacija, postoji varijanta i da se takva odluka donese za pojedinačnu školu. Za učenika od prvog do četvrtog razreda obrazovno-vaspitni rad se obavlja neposredno u školi. Bilo je priče da će i oni krenuti na online nastavu, ali evo mi smo dobili obaveštenje, znači da svi učenici od prvog do četvrtog razreda od 22. To je od ponedeljka nastavljaju, možemo reći, i dalje onako kako smo mi krenuli od početka školske godine. To isto važi i za muzičke i za baletske škole, a za učenike koji nastavu pohađaju u srednjoj školi, oni nastavljaju isto onako kako oni su malo i ranije krenuli na online nastavu, tako da oni nastavljaju i dalje sa radom kao što je bilo i prethodne dve nedelje. Učenici od petog do osmog razreda, oni nastavljaju i dalje sa radom online i sve one aktivnosti koje su imali u prethodne nedelje, oni će nastaviti i tokom naredne nedelje. Dokle će takva situacija biti, često nas roditelji naravno i to pitaju, još uvek ne znamo, naravno svi zajedno pratimo ovu epidemiološku situaciju i u zavisnosti od toga mi ćemo naše roditelje i naše učenike obaveštavati o načinu rada svih škola na teritoriji naše opštine. Probni završni ispit za učenike 8. razreda bio je planiran za 26. i 27. mart. Zbog epidemioloških uslova probu male mature osmaci će imati 8. i 9. aprila. Pripremne aktivnosti ipak nisu prekinute, pa su testovi već u školama. Za učenike 8. razreda probni završni ispit realizovat će se 9. i 10. aprila. Ono što se ne menja, to su te aktivnosti koje su svi direktori škola imali. Mi smo prošle nedelje, to jest u sredu, imali sastanak sa našim načelnikom školske uprave gdje smo dobili još jednom pojašnjenje i detaljne uputstva kako taj probni završni ispit za učenike 8. razreda treba da bude. Ono što se ne menja, to su preuzimanje testova, tako da ćemo danas, znači svi direktori osnovnih škola sa teritorije naše opštine i otići u Beograd, u školu Đorđe Krstić i podići testove za učenike koji će izaći na taj probni završni ispit 9. i 10. aprila. Upis učenika u prvi razred osnovne škole počinje prema planu 1. aprila i po već unapred određene proceduri. Predsednica aktiva direktora osnovnih i srednjih škola Gradske opštine Lazarevac apelovala je na sve roditelje da se prilikom dolaska u školu pridržavaju svih epidemioloških mera. I ono što je sigurno, znači tu nekih promjena neće biti. Sve aktivnosti koje škole moraju da preuzmu intenzivno se radi, znači i radilo se prošle nedelje, radit ćemo i sledeće nedelje od zakazivanja termina. Nama su već roditelji koji imaju probleme sa tim tehničkom podrškom ovih dana već počeli da se javljaju. Mi imamo već njihove kontakt telefone, sve što bude bilo potrebno, oni treba da se jave školi u kojoj žele da upišu svoje dete, da kontaktiraju školu, bilo kakav problem da imaju, da u dogovoru sa pedagoško-psihološkom službom zakažu testiranja i onda kada im budu termin omogućen i kada oni budu mogli svoje dete da dovedu u školu, da se toga dana i pojave. Ono, svakako škole, s obzirom na ovakvu epidemiološku situaciju, imaju obavezu da vode i tekako računa o svim merama koje se u školi primenjuju, prvenstveno vezano znači za bezbednost i za zdravlje i dece i svih nas koji radimo u školi, tako da će se i termini koji se budu ponudili deci i roditeljima koji treba da upišu svoje dete u prvi razred, tako i zakazivati da se ni jednog trenutka ne ugrozi ni nastava, a ni zdravlje oni koji u školu dolaze. Napominjamo još jednom da roditelji zaista ne treba mnogo da brinu oko toga, da je u prethodnom periodu bilo važno da imaju taj lekarsku
uverenje koje je neophodno za upis u prvi razred, da sve ostale papire koji su im potrebni za upis, škola ima obavezu da te papire povuče, tako da mislim da ove godine zaista počeli smo prošle, već i tekako iskustva imamo, zaposleni u školi su već prošli edukaciju vezanu za e-upis i mislim da oko toga zaista ne bi trebalo da bude nikakvih problema. Oni roditelji, mogu da napomenem još jednom, koji žele da upišu dete u školu koja ne pripada teritoriji gde oni stanuju, mogu ponovo da se obrate školi, mogu da dođu, da podnesu zahtev. Zahtevi su se doduše morali dostavljati školama do 1. februara, ali negde imamo informacija da nisu roditelji znali za tu informaciju, pa zaista ako tamo postoje mogućnosti, ako ne prelazi taj broj dece u odeljenju, iako škola ima prostornih kapaciteta, ja sam sigurna da će im škola izaći u susret i omogućiti da dete upiše školu na teritoriji gde ona to želi. U školama na teritoriji gradske opštine Lazarevac epidemiološka situacija je stabilna. U 10 osnovnih i 3 srednje škole tokom ove nedelje bilo je 2 nova slučaja koronavirusa među učenicima i 1 među prosvetnim radnicima. U poređenju sa prethodnom nedeljom epidemiološka situacija u školama je stabilna.